Mali Marko. Da li vi pomažete ljudima kada se pokvari vozilo? Da. Jel možete meni da pomognete? Može. Sad sam bio u vožnji i otpao mi je točak. Dobro. Jel možete da dođete da mi pomognete? Može, a gde ti to točak si ne? U centru. Halo? Znate šta je problem? Šta je? Meni je otpao točak na rolerima. Pa može, sine, šlepamo mi rolere, sve šlepamo. Ali imate rezervne točkove? Imam sve, sine, imam i rezervne točkove i sve. Ali možete da mi dođete samo da mi namestite točak, pa ću... Može, a gde si, sine, gde ti otpali točkići? Pa u centru. Može, samo reci na kojoj si adresi i nema da brineš ništa, sve mi popravljam. Ne piše adrese, ja sam u centru. Ništa, nego mora, sine, mama da potpiše račun posle. Mora mama da potpiše, kad mi to završimo posao, mama tvoja, ti si i mali, jel da, mlad si. Ali mama ne smije da sazna za ovo. A mama ne sme, pa ništa onda, tetka neka nešto, ja sam mlad čika, pa za to rekao, znaš. Ali meni je mama kupila rolere za Novu godinu. Dobro. I kad bude mi otpao Nije točak... problem, a gde si tačno u centru? Kaži nam neku lokaciju gde možda te nađemo. Zvaću ja vas kad budem video adresu. Ajde, vidite adresu pa me pozovite, ajde. Uz osmeh život dobro zvuči.